Sponzor kanala je Moto Revolution. I dragi poštovaoci kanala i ljubitelji skutera, dobrodošli u novogodišnje izdanje i emisiju u kojoj najavljamo Deda Mrazijadu 2025. Gost kanala je Ivan Pavlović, osnivač i pokretač ovakve jedne humanitarne organizacije i on će nam reći tačno sve ono što treba da znamo o ovom jednom događaju u kojem svaki bajker, svaki motociklista može da učestvuje i doprinese društvu. Udruženje na 2 točka vam želi srećne praznike. Zdravo Jovane, drago mi je što si me kontaktirao da i ove godine najavimo Deda Mrazijadu. Ove godine će Deda Mrazijada se desiti to je u subotu 27. decembra. To je pretposlednja subota u godini, ili poslednja subota u godini. U svakom slučaju, bit će 27. decembra. Za razliku od svih ranijih godina, morat ćemo da se okupimo na drugoj lokaciji, iz očiglednih razloga. Tako da je mesto okupljanja parking oko crkve Svetog Marka, što je relativno blizu Skupštini, to je tamo pored Tašmajdana, znaće ljudi. I u suštini tu ćemo se okupiti kao i ranijih godina, isti je, da kažem, timeline, to jest satnica ista. Od 10 sati kreće okupljanje, tu ćemo se formirati, redari će svima signalizirati, to jest pokazati kako da se parkiraju, da bismo lakše izašli. I plan je, kao i ranijih godina, da se odatle krene u organizovanoj koloni pod pratnjom policije u 11 časova. Ruta će biti ista, to jest imat ćemo izlazak samo tamo na Kneza Miloša i onda dalje posle će biti ista ruta do Sremčice. Plan je da tamo stignemo negde oko 15:12, kao i ranijih godina i da tamo donesemo našim drugarima iz Sremčice, kao i svake godina, 300 paketića, 350 u stvari uvek mi napravimo, još tako po neke poklone koje ćemo imati. Tako da to je u suštini plan. Iza toga ćemo, kao i ranije godina, se vratiti nazad na Adu, ko bude mogao, ko bude želeo, na ručak novogodišnji. S tim što će ove godine taj ručak biti na drugoj lokaciji, neće biti u onom restoranu Petice kao ranije godina, jer se tu nešto promenio se vlasnik, promenio se koncept tog restorana, nego će ručak biti unutar Ade u kafiću, restoranu Sport Cafe 011. Vidjet ćete sve u temi, tamo je opisano na forumu o svemu tome, tako da verujem da će ljudi lako pronaći nakon Deda Mrazijade tu lokaciju, da zajedno obeležimo praktično i ovu akciju, i ovu godinu i da se u suštini svi zajedno malo družimo. Protekle godine, prema mojim nekim podacima, bilo je oko 350 motociklista i nešto više od 400 učesnika, dakle bilo je i putnika i suvozača. Da li imaš neke podatke, da li taj broj može eventualno biti veći ukoliko nas vreme bude poslužilo kao i one prošle godine kada je bilo lepo sunčano vedro, tu je negde oko 3-4 stepena je bila temperatura. Da, pa kao što si sam rekao, suština je da će tog dana u zavisnosti od vremena biti veći broj ili manji broj. Mi očekujemo da će biti svakako, nezavisno od toga kako će biti vreme, preko 200 motociklista, to je, ja očekujem neki minimum, a u suštini koliki će biti maksimum, to zavisi od x nekih razloga. Nije jedino merilo samo broj odela koje smo distribuirali, zato što mnogi ljudi imaju svoje odela od prošlih godina i onda u suštini samo doniraju za akciju, a ne kupuju novo odelo u stvari. Tako da vidjet ćemo, u svakom slučaju, koliko god da nas bude, bit ćemo jedna vesela kolona i donećemo, siguran sam, mnogo radosti tamo štićenicima u domu u Sremčici. Jer njima je baš jako značajno što ih mi posećujemo svih ovih godina. Ono što mi vidimo kao učesnici, a to je dolazak i polazak. Reci nam nešto o samoj organizaciji. Šta se dešava 10 dana pred samu organizaciju? Ko učestvuje u pripremanju paketića, logistika vozila? Koliko ljudi zapravo radi osim tebe jednu ovakvu organizaciju? Da, zanimljivo pitanje. U suštini, priprema ove akcije startuje barem 2 meseca pre, obično u oktobru, kada mi preko Kineza, u stvari imamo nekog svog Kineza u bloku 70, koji nama donese odela, otprilike mi uzemo uvek između 300 i 500 odela za svaki slučaj, i tada u suštini kreće organizacija. Ono što je onda za nas sledeći korak, to je da se definišu detalji akcije, u smislu kada će biti, na kojoj lokaciji i sve ostalo, tada se komunicira i sa domom.
Iza toga se kreće u distribuiranje odela i u ostale logističke aktivnosti. Osim mene, sigurno učestvuje još jedno 15 ljudi, što redari naše organizacije koji pomažu na razne načine. Primjer, ove godine smo imali razne neke dodatne izazove u odnosu na ranije godine, u smislu i lokacije, kako se zove, okupljanja i samo mesto posle za ručak nakon akcije i tako ih nekih stvari. Dakle, ti redari pomažu u organizaciji, tako što, evo, na primjer, neki nose dokumentaciju u policiju, neki su, da kažem, išli u izvidnicu raznih lokacija na kojima ćemo se okupiti i krenuti i tako dalje. Što se tiče konkretno nabavke ovih slatkiša i pakovanja, mi u suštini od prikupljenih sredstava do nekog trenutka, taj trenutak će biti, prepostavljam, danas, što je, evo, 19. je decembar, mi u suštini ćemo danas naručiti potrebne slatkiše za paketiće. Imamo jednog člana foruma koji nam je pomogao, koji inače radi u Bambi u plazmi, pa je on, recimo, ove godine izdejstvovao da od njih dobijemo neku količinu ovih slatkiša koje ćemo ubaciti u paketiće. Dakle, sledeće nedelje će stići u kutijama svi tih slatkiši i onda ćemo najvratnije u petak pred akciju, to je neki, ja mislim, 26. decembar, bit će sve objavljeno na našem forumu u temi o svemu tome, ćemo organizovati praktično pakovanje paketića na koji su pozvani svi, otvoreno je, da kažem, dešavanje, pozvani su forumaši. Tu redovno bude jedno od 20 ljudi koji se odazovu tom pozivu i onda mi svi zajedno u autoškoli Vir na Novom Beogradu, već tradicionalno, od prve godine, u stvari od 2007. tu pakujemo paketiće. Napravi se jedan, da kažem, lanac gde svako ubaci po neki paketić i ono što je vrlo zanimljivo, meni posebno drago, je što u poslednjih tako 5-6 godina većina ljudi koji pakuju te paketiće su u stvari naša deca. Recimo, moji pođemo, 1-2 dece i tako još bude uvek jedno 7-8 dece koji tu dođu i onda oni praktično nam pomažu i oni pakuju te paketiće. Onda to sve ukupno na kraju tog dana se ubaci u kombi i ove godine nam u smislu pomoći oko transporta pomaže firma Burnout. Oni imaju veliki kombi u kojem mi onda upakujemo sve te džakove sa paketićima, još po nešto ako bude od poklona. I u stvari time mi završavamo logistički deo akcije. Sledeća je aktivnost u stvari parkiranje ispred Skupštine. I onda posle ide, naravno, kolona gde smo svi vrlo pedantni, uredni i kulturni, da se prikažemo u najboljem svetlu svim našim sugrađanima u Beogradu i u svim opštinama na ruti. Ivane, mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu i vidimo se 27. ispred crkve Svetog Marka. Hvala i tebi, Jovane, nadam se da se vidimo. Moje drage kolege, drugari i članovi Facebook stranice Samo skuteri, bili smo u Motoshop garaži da kupimo Deda Mraz odelo i da na taj način doniramo i doprinesemo organizaciji i hajdemo da pogledamo kako je tamo bilo i ko nas je tamo dočekao. Kod nas u garaži možete da dođete da donirate novac za ovu humanitarnu organizaciju, manifestaciju, da odemo svi zajedno, da se vidimo ispred... Samo moment. Šta se dešava? Stani, stari. Dobar dan, dobar dan. Sreća vam. Izvini, samo malo. Tako da nastavimo kod nas u garaži Motoshopu. Možete da dođete da date donaciju i da učestvujete u... Ali me pogodi neku u glavu. Možete da... Kod nas u garaži možete da dođete da date donaciju, da dođete da uzmete Deda Mraz odelo i da se vidimo ispred crkve Svetog Marka i da idemo dalje do Sremčice. Ti imaš super kacigu u ovom trenutku jer te štiti od ovih udara Deda Mraz odela. Uvek nosite kacigu na glavu i uvek savjetujemo kacigu da imate obavezno, makar jet, flip up, full face, razne kacige morate da imate na glavi. Ok, Michele, mnogo ti hvala. Vidimo se najvjerovatnije u vožnji ukoliko i ti budeš bio tamo. Naravno, mi ćemo podržati kao što podržavamo, mi ćemo biti ispred crkve, vidimo se, nema problema nikakvih. Dogovoreno. Za sve prijatelje kanala, Samo skuteri, izvolite, dođite.
Aleksandra, jesi učestvovala do sada u Deda Mrazijadi? Nisam, ovo mi je prvi put. Jesi uzbuđena? Jesam, baš sam srećna i drago mi je što učestvujem u ovome. Imaš novi motor pa može da se vozi daleko. Da. Super, odlično. Ne, tu nam je grčki zeg. Dino, ti si iz Grčke, jel tako? Jesam, Došla si u našu grupu, naravno, konačno je. konačno. Prvi put Deda Mrazijada, ne znaš ni šta je, ali došao si, hoćeš da vidiš. Ne znam ništa, pojma nemam. Ali rado ćeš nam se pridružiti. Naravno. Kala Hrištujena. O, ne, šta se tebi desilo? Hvala svima koji su bili deo ovog videa i ove najave. Ono što želim da kažem, a to je interesantan podatak jedne ankete koju sam objavio na YouTube-u Samo skuteri, odnosno u vidu posta, sa pitanjem da li ćete doći i učestvovati na Deda Mrazijadi. Najveći broj vas odgovorilo je sa ne, iz bilo kog razloga. Najmanji broj odgovorio je sa da, dok je onaj srednji broj odgovorio sa zavisi od vremena. Ali pre toga da iskomentarišemo ovog brata koji uživa. Dopada mi se sličica na auspuhu i ove fine tračice fluo koje pružaju dobru vidljivost u malo lošijem vremenu. Svaka čast, brat. Malo sam se odmakao od teme. Evo, druga novinar. Tako da anketa je bila vrlo zanimljiva. A što se tiče nekog drugog podatka, što se tiče samog vremena za 27. decembar za Beograd, trenutno se najavljuje onako promenljivo oblačno vreme sa maksimalnom temperaturom do 3 stepena. A nadamo se da će se ta temperatura promeniti na bolje kako bi malo više uživali u vožnji, zar ne? Toliko od mene. Do nekog našeg narednog susreta i viđenja i ja vam želim svakog dobro i bezbednu vožnju.